Ono što je sigurno oči sednice kriznog štaba jeste da će broj novoobolelih od koronavirusa u našoj zemlji da se povećava. Tako će prema rečima epidemiologa Predraga Kona do kraja nedelje taj broj na dnevnom nivou premašiti 300. Ako je suditi po broju od preko 170.000 vakcinisanih stanovnika, Novi Sad bi možda taj scenarijo mogao da izbegne, ukoliko se nastavi sa imunizacijom. Evo sad javno da ih zamolim, one koji nisu se vakcinišu, jer će biti na velikom izazovu iskušenju vezano pre svega za Delta soj. Ja sam se vakcinisao, vakcinisana mi se cela porodica. Zar mislite da bi nešto radio nažao sebi, svoje deci i svoje porodici? Nova COVID bolnica na Mišeluku biće završena do 1. septembra. Ona će prema rečima gradonačelnika Novog Sada biti najveća kapaciteta u odnosu na sve bolnice u Vojvodini. Nadam se da će korona što pre nestati, ne mogu kažem kad, jer ne znam i ne zavisi to od mene, a da će to onda postati bolnica u sastavu kliničkog centra, odnosno ćemo dobiti sekundarnu bolnicu, da će se to zvati opšta, gradska bolnica, da će to biti neka, deo neke klinike, kliničkog centra, ja stvarno ne znam, ali znam da će biti na ponos svih građana Novog Sada i svima onima kojima, ne daj Bože, je potrebna zdravstvena nega i pomoć. Tako da samo ćemo imati čist plus od te bolnice. Kada je reč o putovanju van granica Srbije, svaka zemlja Evropske unije odlučuje spram svojih nacionalnih zahteva da li će prihvatiti sertifikat o vakcinaciji, test ili postojanje antitela. Da li će se i kod nas pooštravati mere, saznaćemo sutra, nakon sednice kriznog štaba.